Dobro večer i dobrodošli na treći po redu Šrak Tehnik Info dana u Srbiji. Kao što vidite, ko je bio i prethodnih godina, trudimo se da svake godine bude sve bolje, da bude što veći asortiman vama pristupačan ovde na našim panelima. Moje ime je Igor Kulundžić, ja sam marketing menadžer u kompaniji. Najavio bih direktora, gospodina Nenada Rebića. Moje ime je Nenad Rebić, za one mlađe koji ne znaju, ove stariji koji znaju, potpuno sam isti, neki su mi rekli ugojio si se, neki su čak rekli da sam slušao oče večer od mene, verovatno. Potpuno sam isti mali devo ko Meksikanac, samo mi je brada bela. Znači sve je isto kao pre 10 godina. 10 godina smo rasli zajedno sa vama, 10 godina smo tu gde jesmo, zahvaljujući vama svima, indirektno ili direktno. Tako da, ako ostanemo opet ovako svi zajedno i narednih 10 godina, možda ćemo samo malo proširiti salu, a sve ostalo će, ja ću biti verovatno deblji i još stariji, manji i tako dalje. Sve ostalo će biti potpuno isto. Moj direktor, gospodin Kruno, gde je Kruno? To je bilo vrlo interesantan susret pred 20 godina na sajmu u Skopju. Nemoj ono za devojke, tu nije žena. Mi smo prvi put izlagali kao Šrak u Skopju i jedan od prvih posjetioca je došao Nešo. Rekao je, je li moguće da je jedna ovakva zapadna firma pronašla Skopje? Ja sam rekao, pa očito da je. I zato otuda je počela naša saradnja. Hvala vam puno, ja znam da je danas bila jedna gužva po gradu, nešto se desilo, ne znam šta, nije ni važno, ali evo svi smo tu i možemo nekako da počnemo sa tim našim prezentacijama. Sve moje ljude da dođu ovde kod mene na bilje. Zamolit ću direktora iz Hrvatske i direktora iz Beča da dođu isto ovde. Ja vas molim za jedan aplauz. Trudili su se. Stvarno su se trudili. Check it out. Da je ovdje tako uspješan, jer da nema Nenada ne bi ni ovako Šraka bilo ovdje. Nismo ni najbolji na tržištu, nismo ni najlepši, ali smo najsimpatičniji.